kaže moja supruga, moram nju opet, kaže, pa čovjek te pita ti i onda odgovaraš na drugo. Evo, to imate za vas. To je zanimljivo. Nikome to nije nikad ni pitao, ali eto, nešto ekskluzivno. Život se menja i mi moramo da se menjamo. Znači, i košarka se menja i mi moramo se prilagođavamo. Genije. A to kad ti kaže da si bravo genije, onda znači da si, ako stvarno pomisliš da si genij, onda si stvarno budala. Sa jedne strane, mi nemamo previše argumenata da se tako upuvamo, da kažem. Ja ću se tek udvarati Jokiću. Kažem, disciplina je jedna reč koju niko ne voli. Znači, apsolutno niko. Ali, na kraju, svi profitiraju od discipline. Fali mi, ajde da kažem, znam da će me ljudi, možda me pogrešno, razumijem, fali mi Jugoslavija...